bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Vaš je moj večerašnji gost je sudija Miodrag Majić. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste došli i što ćete govoriti za emisiju Bez ustručavanja. Hvala vama što me zovete. Uvijek mi je zadovoljstvo da dođem kod vas. Na jednoj tribini ste rekli da je nezavisno sudstvo jedna vrsta opcije, znači jedna vrsta društvenog dogovora, nešto što nije zagarantovano. Jeste da smo navikli na to da je to uobičajeni način društvenog uređenja za Evropu i za moderno društvo, ali da to nije zagarantovano. Ako društvo želi, može i da ima zavisno sudstvo. Mene je to šokiralo, ali kad sam kao liberal razmislio, pa da, čovjek je slobodan čak i da trguje sa svojom slobodom. Tako razmišljate? Upravo tako, to je bila jedna vrsta upozorenja zapravo i podsjećanje na to da mnoge od stvari koje mi danas uzimamo zdravo za gotovo i smatramo da su prosto osvojene jednom za svagda, poput demokratije, slobodnih izbora, pa i nezavisnog sudstva, su sve samo neosvojene jednom za svagda i sve samo ne nekakve date vrednosti koje nije moguće mijenjati u skladu sa određenim društvenim tokovima na koje na njih utiču. Mi smo optirali kao društvo nakon demokratskih promjena za nezavisno pravosuđe između ostalog. Međutim, to kao što vidimo ni najmanje ne znači da smo od trenutka kad smo optirali većinski za takvo uređenje, zaista se potrudili da takvo uređenje i stvorimo. Mi živimo danas jedan, rekao bih, gotovo pa apsolutni jaz između naših društvenih proklamovanih vrednosti i onoga šta manifestujemo u praksi. Što je još jedan pokazatelj, bojim se, gorke istine, da između onoga šta određeno društvo zapiše u svojim osnivačkim dokumentima i ono zašto je zrelo u određenom trenutku može biti velika, velika razdaljina. Mislim da smo u problemu ako postavim pitanje šta su prednosti nezavisnog sudstva. Dakle, čim počnemo da objašnjavamo neke bazične stvari, čim se vraćamo izvornim idejama, dakle da smo ili na stramputici ili smo stali negde da razmislimo, da li smo u problemu, da li treba da se vraćamo na te prednosti nezavisnog sudstva. Mislim da da. I mislim da nije zgoreg. Mi smo i nedavno u okviru udruženja kojim sam pripadam, Centar za pravosudna istraživanja, sproveli jedan čitav niz debata sa mladim ljudima, gde je jedna od tema upravo bilo to. Jedna naizgled notorna stvar. Da li nam je i zašto potrebno nezavisno pravosuđe? Zašto mislim da nije zgoreg vratiti se nekakvim osnovnim pitanjima? Pitanje je da li smo mi uopšte ta pitanja ikada ozbiljno kao društvo i postavili, ili smo, kao što rekoh, u trenutku kad smo menjali društveno uređenje, po nekakvom automatizmu krenuli u tom pravcu, ne razmišljajući šta je zaista nužno da se dogodi u društvu da bi se to i ostvarilo. I danas svi kada pominjete te stvari, poput nezavisnog pravosuđa, slobodnog tržišta, demokratskog uređenja, ti termini su toliko izlizani da verovatno dobar deo građana prebaci kanal kada se o tome govori, jer se svašta stavljalo u taj koš. I različiti ljudi koji su uzimali usta te institute su svašta govorili u tom prilogu. Međutim, objasniti ljudima zašto je važno nezavisno pravosuđe, a da to ne bude floskula i parola, je izuzetno značajno. I ja se zato trudim da u zavisnosti od onih sa kojima razgovaram, im objasnim da je nama nužno nezavisno pravosuđe, primjer radi zato da ne bismo bili ovako beznadežno siromašni i u narednom veku, jel te, recimo. Da ne bismo bili ovako beznadežno kulturno degradirani i u narednom veku. Da ne bismo beznadežno ovako napuštali teritoriju države koja je naša i u narednom veku, i tako dalje, i tako dalje. Sva ta i mnoga druga pitanja su suštinski povezana sa pitanjem nezavisnog pravosuđa, samo se često ne uviđa ta veza. Siromaštvo jednog društva, koje zaista ne mora da bude siromašno, nije u nekakvoj pustinji, u nekakvoj goleti stvoreno, je direktno povezano sa tim da li nadležne institucije gone, recimo, predstavnike vlasti koje na tenderima
uzimaju novac i iznose, jel tako, u nekakve poreske rajeve ili time finansiraju neke druge stvari. Dakle, da se objasni ljudima da je najdirektnije povezano to da li imate institucije koje istražuju, recimo, određene poslove ljudi povezanih sa vlastima, koji, recimo, zloupotrebljavaju tendere, iznose taj novac u poreske rajeve, a ne sprovode ga tamo gde bi mu bilo mesto, jel te, za dobrobit jednog društva, i tako dalje, i tako dalje. Bojim se da smo, ponavljam, mi kada smo optirali za ovaj vid društva, preskočili tu jednu fazu upoznavanja sa tim šta to zapravo znači, i olako nekako predvideli to u nekakvim našim dokumentima bez suštinske sadržine. Zato ne mislim da je besmisleno to ponavljati i govoriti o tome. A šta kažete na onu opciju da građanin želi zavisno pravosuđe, ali efikasno pravosuđe, više nego nezavisno pravosuđe koje je neefikasno pravosuđe? Dakle, u redu su sve te norme koje pravosuđe svrstava kao treću granu vlasti ili kao jednu od tri grane vlasti, ali kada vidimo količinu nepravde u našem društvu, onda kažu, aha, pa bolje menjati nešto, bolje ga i učiniti delimično zavisnim, ali efikasnim, jer narod nije gladan ni hleba, ni igara, nego pravde. Mm-hmm. Da, to, ali i to što ste rekli, što nije retko da i sam čujem, proističe ponovo iz slabe obaveštenosti. Mm-hmm. Upotrebili ste i sami nekoliko termina. Pravda, efikasnost, svi oni imaju različito značenje. Mi smo pogotovo u poslednjim decenijama prečesto govorili, kada je reč o pravosuđu, efikasnosti. To je nekako postala kao da je centralni pojam pravosuđe bila brzina, brzina, brzina. Ne bez razloga, pravosuđe je naše među ostalim manama koje ima i prilično sporo i neefikasno. Međutim, nikako brzinu ne bih stavio među najznačajnije prioritete dobrog pravosuđa. Znate, i kada biste se sami našli pred ovim ili bilo kojim drugim pravosuđem, kada biste imali neki problem, kada bi sudili, recimo, i za nekakav vaš postupak, nisam siguran da biste voleli da to bude jako, ekstremno brzo. Obično bi tada čovjek rekao, potrebno je malo više vremena da se, jel te, ovaj moj slučaj vidi. Najveću brzinu postižete u najnedemokratskijim društvima, u društvima koje uvedu preke sudove. Tu je najbrže, tu se stvar završava momentalno. A sigurno to ne bi bio ideal nekakvog pravosuđa kojem težimo. Naravno da ne treba ići ni u drugu stranu, ali ono što mislim, da je nama prioritet, kada je o pravosuđu reč, to je ovaj drugi termin koji ste upotrebili. Jedno pravedno pravosuđe, a zapravo pravosuđe koje u punom smislu, onako kako je predviđeno u normativnom okviru, ispunjava svoj zadatak. Znači da nema nedodirljivih, kao što danas ima, da nema fundamentalnih različitosti pred pravosuđem, kao što danas opet ima, da su u pravosuđu zaista najstručniji ljudi, kao što danas jednim delom nisu, i jednostavno da se oni segmenti pravosuđa bave sopstvenim poslom. Znači da tužilaštvo zaista bude to koje ima mogućnost na prvom mestu da u bilo kom trenutku bilo koga ko se potencijalno grešio zakon privede pravdi, i da sudovi takođe, bez obzira ko je pred njima, donose odluku jednako. Znači, to je ta neka izvorno vraćanje izvornim postulatima pravosuđa. Ja ne želim olako obećanu brzinu, kao što je nekad Buca Pavlović pričao, nego efikasnost. A efikasnost ne podrazumeva brzinu, već upravo to da nema nedodirljivih. Dakle, da politička klasa bude dostupna pravdi jednako kao, ajde kažemo, radnička klasa, odnosno kao i za običan svet. A mi smo jako daleko od toga. Mi smo jako daleko apsolutno, od toga. Apsolutno. Tako da, ako smo već optirali da idemo ka zemljama Evropske unije, da ličimo na njih ili da postanemo deo kluba u kojima su oni, dakle, ovakvo stanje u pravosuđu je neodrživo. Sigurno, i to se i vidi, izvinjavam se što komentarišem sada to. To se i vidi. Mi prvi put ove godine, od kad smo se uključili u procese, nismo otvorili ni jedno poglavlje. I to je, kako da vam kažem, šta god nam pričali političari, kako god nam objašnjavali tu situaciju, to je jasan signal da nešto ne radimo kako valja. To je jasan signal da je ono što i mi vidimo, koji smo ovde,
koji trpimo povremeno zbog toga napade, prolazimo tople zečeve i tako dalje i tako dalje, što na to ukazujemo, vide sada i neki drugi bez kojih mi nećemo moći da idemo tamo gde smo takođe optirali kao društvo. Znate, mi ne moramo, kao ni sa pravosuđem, da idemo put Evropske unije. To nikakva nije naša kosmička obaveza. Ali, ako smo optirali, ako smo taj društveni dogovor napravili i rekli naš put je Evropa, taj put podrazumeva neke stvari između ostalog i nezavisno pravosuđe. Ako vi na taj put koji je tamo idete stalno ovamo, onda nećete doći. To je potpuno sigurno i mislim da je sada već svima bi trebalo da postane jasno da nešto ne valja. Da to što ne valja nije samo zato što nekolicina ovih ljudi koji su navodno problematični, strani plaćenici, špijuni govore, nego mi očigledno ne idemo putem kojim smo rekli da idemo. Da, Evropska unija i nezavisno pravosuđe nisu nikakve političke aksiomi. Dakle, to je stvar društvenog dogovora, to je stvar nekog zajedničkog cilja ako smo se opredelili za isti. Mi smo organski i pravno povezani sa sistemom Evropske unije. Mi zakone prilagođavamo pravnom sistemu Evropske unije. Dakle, to je uzajamno posledična veza. Da li Evropska unija reaguje na ovakvo stanje u kojem se nalazi srpsko pravosuđe? Ona reaguje, ako bih mogao da kažem, po mom ukusu pre sporo povremeno i nedovoljno jasno povremeno. Takođe, ako bih sam ocenjivao, ali to je lični utisak, uzmite ga vrlo, vrlo sa rezervom, povremeno se čini da određene političke ciljeve Evropske unije stavlja ispred samog pitanja vladavine prava koje ocenjuje i onda vaga. Onda su nekada ti izveštaji i mnogo umiveniji od onoga što je jasno svima nama koji pratimo pravosuđe da Evropska unija ovde vidi. Jer vidi makar one stvari koje vidimo i mi, a verovatno još strožom lupom od nas. Mi smo se čak i najkritičniji od nas, i to treba da bude jasno, dugim življenjem na ovom prostoru, mi smo se malo svikli na te standarde, kao i na loš vazduh, kao i na lošu vodu, kao i na sve ostalo. Mi smo pomalo izgubili ona osetila fina koju Evropljani ipak imaju, jer žive ne 40-50 godina kao pravnici, sudije u Srbiji, nego u Holandiji, Francuskoj, Nemačkoj i tako dalje. Znači, oni sve to vide jako dobro, samo je pitanje trenutka kada i u kojoj meri na to upozoravaju. Čini se da su se dosta iscrpli ti uslovi za jedan prilično pipav pristup i da su ovi izveštaji sada ipak sve direktniji, sve stroži i samim tim sve objektivniji. To nama, kako kažem, dvojako treba da posluži. S jedne strane, to je loše jer mi se zaista udaljavamo od našeg proklamovanog cilja i to više nije dilema, a to je Evropska unija. A s druge strane, uvek postoji ta nada da će se neko konačno, ko ovde donosi političke odluke, probuditi i reći, ok, dosta smo se pokušali da zamajavamo i sebe, i Evropu, i građane, i da objašnjavamo da nema političkog uticaja, da je sve u redu, da još samo malo neke sitnice treba da doteramo. Mi smo na pogrešnom putu. Mi da bi sa tog pogrešnog puta se vratili na pravi, prosto moramo skrenemo levo i sad zaobilazno idemo i vraćamo se, jel te? I moramo negde da priznamo da smo nešto izgrešili. Ne možemo i dalje tvrditi, ne, znate kako, meni stalno to kad slušam izgleda kao mi smo zabasali, svima je jasno da smo se izgubili u toj nekoj šumi i da smo sve dalje od svetala grada prema kojem smo krenuli, ali i dalje uveravamo ove koji nas prate, ne, ništa ne brinite, mi idemo dobrim putem. I oni već vide, jel te, da je sve veći mrak. Postoji ona izreka, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari. Dakle, mi želimo da budemo članica Evropske unije, većinski, ako je to proklamovana politička volja, ostavljamo na izborima da se ta volja potvrdi, želimo nezavisno pravosuđe. Ali na početku emisije ste rekli, mi nemamo čemu da se vratimo, kao da smo nekada imali nezavisno pravosuđe, pa ćemo se vratiti tom stanju. Ne, mi izgrađujemo nešto novo. I to novo mi ne znamo kako izgleda i koje su sve posledice i koje žrtve moramo da podnesemo da bismo to stanje izgradili. Dakle, da li smo svesni puta koji moramo da pređemo da bismo to što želimo postigli? To je pravo pitanje, to koje ste postavili. Ja već jako dugo smatram da nismo u punoj meri.
I da, je, da mi nekako stalno pokušavamo da institute koje na neki način uvozimo, kopiramo iz razvijenijeg sveta, ipak prilagodimo ovdašnjim uslovima, pa tako i nezavisno pravosuđe. Mi bismo želeli da imamo nezavisno pravosuđe, ma šta to značilo, ali da ipak ne menjamo preterano sebe i sopstvene navike. Da ipak kada imamo nekakvu vezu, tamo ta veza za nas nešto učini, možda ne za druge, ali za nas da. Da ipak kada imamo nekog koga poznajemo tamo malo brže neku stvar završimo. Znači da zadržimo navike jednog drugačijeg, drugog društvenog sistema i naravno da ako jednoga dana dođemo na vlast, onda to pravosuđe opet prema nama bude dobro, pokorno i da nas ne dira. Tako da se ta ambivalencija stalno osjeća kod nas, kada je reč, gdje god da krenemo i šta god od demokratskih institucija da pokušamo ovdje da uvrežimo. Tako da, u pravu ste, apsolutno bi se tu složio sa vama, mi ako želimo zaista da krenemo tim putem, mi ćemo neke principe na kojima je čak ako hoćete i većinska kultura ovdje uspostavljena, morati temeljno da dovedemo u pitanje. To je između ostalog, to počevo od dominacije izvršne vlasti, potrebe uvek za tom personifikacijom moći naspram institucija, pa sve do sitne svakodnevne korupcije koju nosimo kad idemo po domovima zdravlja, po školama, kod nastavnica, pa sve do institucija države. Problem je još veći jer ova strana koja želi Evropsku uniju i želi nezavisno sudstvo imala je barem dva razočarenja. Dakle, posle 5. oktobra do neke 2003. godine pokrenut je taj zamajac da se društvo modernizuje, ali opet ste imali po sudovima oni koji su krali izbore, oni koji su donosili političke odluke. Drugi, jedan talas koji je pokrenut je 2008. godine, kada je većinska Srbija rekla mi želimo u Evropu, želimo, budućnost ne može da čeka ili kako je već tada bilo, a opet ste imali reformu pravosuđa 2009. 2011. koja se katastrofalno završila i onda imamo ove koji ne žele u Evropsku uniju. Ok, oni ne shvataju šta znači nezavisno sudstvo, ali imamo ove koje žele u Evropsku uniju, a oni ne umeju da naprave nezavisno sudstvo i onda smo opet na nuli. Mm-hmm. Čini mi se da je i tu deo odgovora upravo u ovom pređašnjem što ste rekli. I ovi, pitanje je od svih, kako ste ih nazvali, ovih koji žele u Evropsku uniju, ko tu zaista želi, pod uslovima pod kojima se to zaista traži, a ko želi, kako smo rekli, po svojim pravilima. Da, ne znam, sprovede reformu pravosuđa, ali po svojim pravilima. Onako da tu bude i reforma, ali i da ostanu ljudi koji su meni bliski, a da otpadnu neki koji nisu. Ili mešano, što je najgore. Da li ovi ljudi koji su nas uvodili, navodno, u demokratski poredak, su zaista to sprovodili onako kako bi trebalo, ili su ipak želeli nekakve prečice? Primjera radi, ne treba ni tu. Ja bar tu nemam nekakve iluzije. Mnogi, bojim se, danas još uvijek imaju iluzije. Mi smo i nakon 2000-te, setite se, vrlo malo pričali, osim kroz nekakve parole o potrebi da se temeljno reformiše sudska vlast, tada je bilo nešto drugo na sceni. Na prvo mjesto ekonomija, a ovo ćemo mi nekakvim prečicama uvesti u društvo. Poznato je kako se završilo, i tako da nemam ja tu ni pretrane dileme, ni kod, pod znacima navoda, ovih koji kao žele u Evropsku uniju i ovih koji kao malo manje žele. Bojim se da je to vrlo sličan kulturni obrazac. Merit ćemo ih po rezultatima. Jedni i drugi su isti ako su rezultati isti. I da tu nema preterane razlike. Ono jedino što vidim kao neku korist, uslovno rečeno, svih ovih godina i debate koje se o tome vodi, je što ipak, to vidim i po komentarima, ne samo po društvenim mrežama, po temama koje se nameću, u krajnjoj liniji, evo i ovo o čemu danas pričamo, izgleda da ipak sve veći broj građana danas shvata da je reforma pravosuđa ne neka floskula koja tu negde visi i lebdi, već nešto bez čega temeljne reforme ovog društva nema. To pre 10-15 godina nije bio slučaj. Tada su svi bili fascinirani da li ćemo dobiti direktne strane investicije,
kako će krediti, da li će moći potrošački krediti, kada ćemo da krenemo ekonomski. Danas se čini da sve veći broj ljudi shvata da možete imati kakve god hoćete kredite, graditi puteve. To ide sve kao voda u pesak i nestaje na oči društva ako nemate institucije koje to kontrolišu i koje onome ko govori o šta ja znam, tetkama iz Kanade, kaže stop. Sada ćemo da proverimo o čemu ti pričaš. Ili kada onome ko nam objašnjava da su noću fantomi porušili deo grada, kaže ok, ali sada ćemo da proverimo o čemu ti pričaš. Da je to potpuno onda društvo koje se gradi kao kula od peska. Mislite da smo shvatili da je pravosuđe jedan od ključnih stubova na kojem počeva naša kuća i ako druge stubove gradimo, ta kuća je uvek kriva ako jedan stub nismo izgradili dovoljno visoko. Mislim da sazreva to shvatanje konačno u društvu, iako, kao što sam rekao, se slažem s vama da je još uvek u punom smislu značenje nezavisnog pravosuđa nije ovde razjašnjeno. A da li delite utisak da narod, ajde opet upotrebit ću tu reč, je organski povezan sa izvršnom vlašću i sa zakonodavnom, zakonodavno zato što bira na izborima, izvršno zato što smo mi takvi pa volimo jeli, čvrstu ruku i onu egzekutivu, dakle smatramo za jedinu vlast, a sudstvo smatra kao neko, ne mogu da kažem strano telo, ali kao jedan dodatak vlasti koju ne bira, koju mora da sluša i koju ne poznaje faktički kao ove dve vlasti koje su pod lupom medija, da kažemo parlament i vlada. Da li delite takav utisak javnosti? Sudstvo je najpre svuda i u mnogo razvijenijim društvima demokratskim nego što je naše, se kaže najslabija grana vlasti po prirodi stvari, između ostalog i zbog ovih razloga koje ste pobrojali. Međutim, kod nas, ja to stalno ističem i često izazivam gnev komentatora, postoji još jedan moment koji nikako ne treba poceniti. I ne samo kod nas. Na čitavom tom prostoru istorijskom koji je imao jedan drugačiji kulturni obrazac, u krajnjoj liniji jako dug period otomanske vladavine, gde je, ako pogledate i dan danas, ideja o moći koja je personifikovana uvek, u određenoj osobi jako prisutna. Kod tako dugog perioda gde se tako personifikovala moć, gde se tako doživljava moć u jednom društvu, gde se vlast doživljava, ako hoćete, to su i nekakvi patrijarhalni, kruti obrasci, gde od porodice uvek jedan, od škole u krajnjoj liniji gde ste najbolje prolazili ako što bolje nabubate onoga udžbenik koji pita, i tako dalje, gde nema pluralizma preterano ni u nauci, ni u obrazovanju, ni u vaspitanju, to je jako pogodno tlo za ovo o čemu pričamo. Znači, za mesije, za vođe, za te pojave koje su karakteristične za te tipove društva, gde debata, pluralizam, različitosti nisu negovane kroz generacije. Znači, mi smo sada napravili jedan pomak, ali opet kažem, pomak prvenstveno u aktima i sada je neophodno da u narednoj fazi krenemo u pomak ka razmišljanju tog tipa. Da nam bude potpuno normalno da vi i ja imamo različito mišljenje po nekom pitanju, a da nismo neprijatelji. Da bude potpuno normalno da ljudi različitih političkih uverenja sede i da se to ne završi uvek ili najčešće kao kod nas nekakvim vređanjima, iznošenjima iz prostorije i tako dalje i tako dalje. Da parlament stvarno nešto znači, a ne da bude prosto ruka dalja koje politici. I samim tim će se onda uspostaviti i sudstvo kao nužna grana vlasti koja je, opet ne zaboravimo, kod nas nakon svega ovoga i od 45. godine pa na ovamo bila samo segment političke vlasti, i zvanično. Da. Mi smo izašli iz dugog perioda u kome i zvanično, nikako mi nismo imali nezavisno sudstvo, nego jedinstvo vlasti, tako se to tada zvalo, gde je sudstvo bilo samo jedan segment političke vlasti u tom društvu, na čijem čelu je bila komunistička partija. I mi to partijsko rezonovanje, kao što vidite, postojano vučemo
jako dugo kroz našu istoriju. Nije čudo što smo tu gde smo, da su partije navikli. Mnogo značajnije od ovih formalnih vlasti koje su tu. Idemo na reklame, onda nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Nastavljamo razgovor sa sudijom Miodragom Majićem. Ko sudi sudijama? To je uvek dobro i interesantno pitanje. Ima više nivoa, ono nešto od onoga što javno zna, nešto što ne zna. Najpre postoje ti, da tako kažemo, i formalni uslovi gde se rad svakog od nas procenjuje periodično. Tu se procenjuju uspešnost, neuspešnost, broj nekakvih potvrđenih, ukinutih odluka, čitava ta stvar ide dalje kroz sistem, a ima i naravno i situacija gde imate i formalno moguće pokretanje postupaka protiv onih koji bi se teže ogrešili o neku disciplinu sudijsku, neki etički kodeks i tako dalje i tako dalje. To je ono što je formalno regulisano i moram da kažem da mi i tu, to je opet moj jasan utisak kada je o pravosuđu reč, prilično robujemo tom birokratskom. Mi se jako bavimo, recimo, svim statistikama od uvek. Od kad sam u pravosuđu, ja znam da je gotovo, pa najvažnije da su te statistike uredne, da imate, ne znam, manje predmeta koji su u radu nego što ste dobili, da pokazujete te neke koeficijente. Iako to često, da vam kažem, ne govori ili jako malo govori o kvalitetu nekog sudije, kao i u mnogim drugim branšama, siguran sam, kao i u vašoj, kao i u mnogim drugima, zna se ko je kakav i ko je lekar kod koga se traži da se ode. U sportu se zna onaj ko juri statistiku, taj je loš igrač. Međutim, mi tu imamo dosta birokratskog, nažalost, moju, ali prosto tako je organizovano naše društvo. I pravosuđe. Drugi nivo koji se ne vidi je upravo ovaj koji sada pominjem. Mislim da sudije, bez obzira što su previše tihe, i o tome sam govorio puno puta, jako dobro znaju između sebe ko je kakav, čak i onda kada o tome ne žele da govore. Čak i onda kada zauzimaju nekakav odbranaški gard, kada neko iz branše bude napadnut, jako dobro znaju ko je gde. Tako da tih, pod znacima navoda, suđenja ima na različitim nivoima. Na kraju krajeva, to je opet negde i najšira javnost, koja svima nama, a onda ponekad i nama pojedinačno, sudi, pod znacima navoda, bilo kroz iskazivanje poverenja, bilo kroz nekakve izraganje slaganja, neslaganja sa našim odlukama. I sam sam to puno puta doživeo. Ono što nam fali, i time završavam, a što bi definitivno, po mom sudu, doprinelo popravljanju ugleda pravosuđa, je veća otvorenost, veća spremnost da se izađu u javnost i da ti ljudi, čak i kad nisu predmet vaših postupaka, pogotovo za sudije nekim višim mestima, vide ko su ti ljudi, kakvi su njihovi rezoni, da li oni po njima opravdano dele pravdu u ovom društvu. Tako da ima različitih načina kako se sudi i prosuđuje sudijama, čak i u ovom društvu. Da, ali kad ste rekli osuda javnosti, to je jedna metafizička kategorija. Poslanik posle 4 godine može da ne bude reizabran odlukom naroda, ministri takođe, ali sudski poziv je... Dakle, nešto što je zagarantovano jednoj osobi, ne možete da budete smenjeni, ne možete da vam se oduzme taj status kao drugim predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti. Može, kako da ne? Može, samo što može, i dobro je što je tako, teže nego predstavnicima i druge dve vlasti i predstavnicima nekih drugih profesija. Daleko od toga da ne može sudijama da se oduzme posao. Ono što je važno i što bismo kao društvo trebali da težimo da im se oduzima, da nam se oduzima posao onda kada je to zaista opravdano zbog naše nestručnosti, nesavesnosti, nekakvih postupaka koji su nespojivi sa sudijskim poslom, a ne što se nažalost često ovde dešavalo, prečesto dešavalo zbog toga što ste se zamerili
nekakvoj političkoj opciji koja će učiniti sve da vas istisne iz pravosuđa. Jer ono što je kod nas daleko opasnije, nisu to ove procedure o kojima ja pričam, a to je kada se povede disciplinski postupak protiv sudije, pa se utvrdi da je izvršio težu povredu radne dužnosti, recimo. To ima svoju proceduru, zna se koji su razlozi, zato je tako. Ono što je mnogo opasnije kod nas su ti nevidljivi načini istiskivanja sudija koji su nepodobni. To počne na različite načine. Počne kroz medijske pritiske, kroz političare koji vas javno označe kao metu i kao čoveka kojem ne treba verovati. To počne kroz to da vas označavaju stranim plaćenikom, znate. I vi se zaista onda, mnoge moje kolege su prošle, i sam sam prolazio i prolazim i dalje kroz to, mnoge moje kolege nisu izdržale tu vrstu pritiska i sami su otišli iz pravosuđa. Jednostavno, u nekom trenutku su, pretpostavljam, rekle, meni ovo više zaista u životu ne treba, bavit ću se nekim drugim poslom, advokatura je obično prva odrednica za ljude velikog iskustva u pravosuđu i mnogi nisu izdržali te pritiske. Znate kako to, počnu kolege da vas izbegavaju, vi dolazite na posao kao, ja sam se povremeno gorko našalio, kao oni prvi bolesnici od AIDS-a, kada nije se znalo da li se prenosi dodirom ili ne na žele hodniku, da se rukuju sa vama. Kad vas izbegavaju i kada se i vi kao taj potencijalni bolesnik osjećate neprijatno zbog njih. Mm-hmm. I kada jedni druge počnete da izbegavate, da obema stranama ne bi bilo neprijatno. Znate. To su načini na koje se vrši pritisak na pojedinca, kada se ne može naći ništa za formalno udaljavanje iz pravosuđa, da on sam podnese ostavku, da sam shvati da mu tu više nije mesto. To je daleko opasnija stvar. Vi sudite u ime naroda. Upravo sam govorio o toj zamršenoj vezi između naroda i pravosudnog dela vlasti. Rekao sam, zakonodavna biramo na izborima, parlament bira izvršnu vlast i tako dalje. Dakle, gdje je granica kada sudite u ime naroda i u ime zakona? Dakle, narod može da bude nezadovoljan vašom odlukom, zato narod i ne sudi, nego vi sudite u njegovo ime. A šta se dešava kada presudite u ime naroda, a narod je nezadovoljan tom odlukom? To je također jedno od kompleksnih pitanja savremenog pravosuđa. Pravosuđe je inače, kada je reč o ideji, nastalo tako što se odvajalo od, na prvom mestu, krune izvršne vlasti, kao segment društva koji je trebalo da, kako se to tada govorilo, da nama, građanima, sude ljudi koji su nam ravnopravni, da nam ne sude neki koji su potpuno druga klasa, druga, je li tako, opcija. I tako je nastajalo pravosuđe. Međutim, vremenom se sve više uočavala potreba da, osim toga da bude iz naroda i da bude odvojeno od vlasti, pravosuđe, kako su se komplikovali odnosi u društvu, bude i stručno. Znate, u savremenom društvu mislim da je na prvom mestu to poverenje koje pravosuđe ima ili nema, kada je o građanima reč, pored nezavisnosti, stručnosti. Dakle, građani u idealnom sistemu poveravaju nama da sudimo nama ravnima, jer ja sam na prvom mestu građanin ovog društva. Ja nisam ni po čemu, da kažem, Bogom odabran da sudim drugima. To je neko poverenje koje mi je dato zbog stručnosti i poverenja da ja ću biti u situaciji, kada dođe do tog suđenja, da se oduprem sa jednakom snagom i onome ko nosi političku moć i onome koji ne nosi nikakvu moć. Što je veće poverenje u mene da ću to uspeti, da ću biti stručan i da ću uspeti da se oduprem uticajima, to je moj položaj jači. Pravosuđe nema, kao što ste rekli, političku podršku, ono nema politički kapital. Ono samo tom, stručnošću i nezavisnošću može da gradi svoj autoritet. E sad, ako to prevedete na današnje naše uslove, vi vidite, ovde nije problem što pravosuđe nema političku bazu.
Ja mislim da bi politička baza pravosuđa dodatno srozala ugled danas kod građana. Ovde je drugi problem, što građani ne veruju da je naše pravosuđe većinski stručno i sposobno da se upravo odmakne od te političke baze koja ima te prerogative o kojima vi govorite. Kada bi većinski naši građani verovali da je naše pravosuđe stručno i sposobno da se odmakne od politike, ono bi, snaga našeg pravosuđa bi bila neuporedivo veća. Ono bi bila institucija koju bi građani podržavali, pružali podršku, možda, kada bi bilo napadano, bi jednakom silinom ga branili kao u nekim drugim društvima, kao videli smo Rumuniju, videli smo Poljsku, videli smo neke druge primere, gde su građani svesni toga da je pravosuđe poslednja brana od tih kanđi politike, izlazili u ogromnim brojevima da brane svoje sudije, tužioce, da brane njihov status. Mi smo ovde, bojim se, jako daleko od toga, upravo zbog tog niskog poverenja u ova dva principa. Da li porota povezuje to stručno lice sudiju sa običnim građanima? Vidimo u američkim filmovima kako se bira porota, da porota donosi odluku, ali presudu donosi sudije. Često mala digresija da nam približite kako jedan pravosudni sistem želi da bude legitimisan pred licem javnosti. Svakako, ustanova porote, ona je drugačija u anglosaksonskom svetu, ona ima daleko veće tamo značaje i prerogative, pa ali i ustanova sudija porotnika, koji kod nas još uvek postoje, mada u sve manjem obimu, sa čim lično nisam preterano zadovoljan, ima upravo tu ulogu veze. Jer po prirodi stvari, mi smo pravnici, mi se trudimo, kao što ste malo pre rekli, da pravosuđe prilagodimo onome što prvenstveno zakon kaže. Mi smo tehnokrate na neki način. Tu su ovi ljudi iz naroda da nas malo, da tako kažemo, vrate bazičnim principima i osjećajima naroda. Ja sam uvek, i kada su bile najveće, najglasniji oni koji su se zalagali da mi, pa čak i potpuno ove porotnike, sklonimo iz sistema, bio protiv toga, i zbog ličnog iskustva, ja sam imao sjajne iskustva sa porotnicima kada sam sudio, oni su upravo meni davali onu dozu, da tako kažemo, sugestije, generalne pravičnosti i sugestije koje mi je kao čistom pravniku nedostajao. I onaj upliv neopterećenog pravom narodnog posmatranja šta bi bilo pravedno u određenom slučaju. Tako da ja mislim da nikako ne bismo trebali da se odreknemo porotnika i da to treba zadržati, naravno uz jačanje ovoga o čemu sam rekao, a to je stručnost i odvojenost od politike. Trenutno je u toku reforma pravosuđa. Od kad smo doneli Ustav 2006. godine, govori se da sa ovim Ustavom ne možemo da uđemo u Evropsku uniju upravo zbog nerešenog statusa pravosudne grane vlasti. Na mnogim tribinama upozoravano je da sa ovim promenama pravosudna grana vlasti će biti još više podređenija izvršnoj vlasti. Idemo li unazad? Da li to Evropska unija aminuje, pošto vidimo da su procesi skoro pa zaključani? Osjećate li opasnost od nove reforme pravosuđa? Svakako, i kao što ste rekli, godinama traje ta debata. I sam sam sa brojnim kolegama ukazivao permanentno, pogotovo kada je ona bila zahuktala, na to da se ono što je predloženo od sada već prethodnog Ministarstva pravde, da nas vodi udaljavanju od inače lošeg stanja, u još gorem pravcu. Neću sada preterano o tome govoriti, jer kogod želi može da se vrati toj debati, ništa se od tada nije promenilo. Ovo što se desilo pre neki dan, ja to uporno ovih dana vašim kolegama objašnjavam, nije nikakva spektakularna stvar. Vidim da su sad svi ponovo počeli da pričaju o ustavnim promenama. Vlada je u stvari nas vratila dve godine unazad. Taj akt je dve i po godine skoro ranije poslat parlamentu. Iz nekog razloga, različita su tumačenje, ja imam svoje, odlučila se da sad ponovo, kao nova je vlada, pa je novi saziv parlamenta, pa to treba ponoviti
Iako je ta procedura tada započela, pitanje je da li je to zaista bilo nužno. Tako da smo mi još uvek na samom, samom početku. Imamo akt gde se inicira promjena određenih delova Ustava koje se tiču pravosuđa. I još uvek ne znamo da li će i postojeća vlada, prvo mesto Ministarstvo pravde, tvrdokorno istrajavati na onom nacrtu amandmana koji je prethodna garnitura nama ostavila u amanet, protiv koje je sva struka u ovoj zemlji bila, ili će ipak shvatiti da je besmisleno ići toliko u kontrapravcu u odnosu na ono šta su apsolutno svi profesori koji se bave ustavnim pravom, stručnjaci koji su bili radi da govore o tome, govorili. Dakle, ako se ipak želi nešto krenuti napred, mislim da je prvi korak da se sada organizuje jedna ozbiljna radna grupa. Mi nismo, ako se sećate, imali uopšte podatak o tome ko su ljudi koji su sastavili one prethodne amandmane. Govorilo se da su to nekakvi stručnjaci u Ministarstvu pravde, bez imena i prezimena. Da se organizuje, znači, ozbiljna radna grupa u kojoj će najeminentniji profesori ustavnog prava koje mi imamo, a imamo ih, i ljudi iz prakse biti i zaista doći do kvalitetnog teksta koji će nas pomeriti. Ako ne, imat ćemo ponovo jedan zbrzani proces u kojem ćemo dobiti još slabije norme, u kojem ćemo jedno vreme ponovo biti uveravani da idemo napred, a zapravo vidjet ćemo da za nas vrata Evrope ostaju trajno zamandaljene. Novi saziv parlamenta donio je novi saziv odbora za pravosuđe. Deo javnosti je zabrinut kada se pogleda galerija likova koje ne samo u parlamentu, već i u skupštinskim odborima. Utisak je da režimski jastrebovi pune te odbore i da sve više i sve otvorenije napadaju one, barem eksponirane delove pravosudne vlasti i da tu dolazi do kolizije, odnosno utisak je da želi da se disciplinuje pravosudna grana vlasti i da se odatle ne čuje bilo kakva kritika. Imate li taj utisak, da li je taj deo javnosti u pravu ili ne? Pa zaista već duže vremena, a i kao što ste rekli sada, zabrinjavaju određena rešenja, znate, koja se nude. Kako vam kažem, nije pitanje samo toga što oni napadaju one delove pravosuđa koji se javno eksponiraju. Da je samo to, to bi bilo čak da kažemo i podnošljivo. Puno puta sam rekao, pravosuđe je jako veliki sistem i bez svakog od nas pojedinačno ono može. Ne treba tu imati nikakve iluzije da sutra odlaskom jednog sudije, dvoje sudija će se nešto dramatično tu promeniti. Ono što je problem, to je paradigma, to je ideja o pravosuđu koju oni šalju u javnost. Vi kada analizirate te nastupe, kada analizirate te izjave, vi vidite zapravo da tu nikakve naznake ideje o nezavisnom pravosuđu nema. Osim eventualno što, kažem, ono kao one lutke koje navode onim koncima, kada ih povremeno probude pa kažu no, pa kažu da, mi smo naravno za nezavisno pravosuđe. Vi vidite da su kompletne izjave, načini na koje se napadaju predstavnici pravosuđa, govore o tome da je suštinski u srcu jedna potpuno drugačija ideja. Ideja da mi smo trenutno osvojili političku vlast u ovom društvu i potpuno je normalno da mi i sudimo. To se zapravo nalazi iza tih reči. I tu nema nikakve dileme za mene, samo što je to nekada malo bolje uvijeno, blaže, nekada malo direktnije. Međutim, vi vidite da iza toga se upravo nalazi ta ideja. Onaj ko je dobio najveći broj glasova, na ovaj ili na onaj način, nebitno, taj u jednom društvu nije samo donosi zakone i da sprovodi te zakone, nego u krajnjoj liniji i sudi. I nemojte vi tu sad nešto da nam pričate te neke floskule, čak smo imali u toj debati, te nekakve mantre, kako su govorili, o nezavisnom pravosuđu, kad svi znamo dobro da to mora biti tako. To je mnogo opasnije od toga da li će personalno tu sedeti taj ili neki drugi sudija koji je više po volji. Moj utisak je da je ovo predstava da živimo u svetu kulisa i da je ovo maketa naroda, jer narod koji se odrekao prava na pobunu je maketa naroda. Državne institucije koje
iz kojih je izvučen sadržaj su makete institucije od parlamenta do, pa do najnižih nivoa i čini mi se da se pokušava da se od pravosudnog sistema napravi jedna vrsta makete, odnosno da kao što smo deklarativno na putu Evropske unije, tako imamo deklarativno nezavisno sudstvo, da je to zapravo maketa i da je to zapravo servis jedne ličnosti, jedne volje, jedne ideje, jedne stranke. Bojim se da predstava o kojoj govorite nije mnogo daleko od naše stvarnosti, znači da imate ta Potemkinova sela, da imate te kulise i da sve se to zove, da piše, a da iza toga nema nekakve sadržaje. Međutim, znate kako, ja se stalno, a možda je to i danak tom optimizmu za koji kažu da poslednji usahne u čoveku, prisjetim i pomenem to. Da ovo je društvo imalo i mnogo teže periode u istoriji i gotovo da ne znam za slične primere kada se iz naizgled potpuno nacionalno bezizlaznih situacija izvlačilo. Ne moram veterano toga da pomenem, pomenimo samo Albaniju i trenutak kada je ova država praktično nestala i uspela da se povrati i da vi i ja danas sedimo u nečemu što je, se zove Zrenjanin, što je, jel tako, na našoj teritoriji. To su neki možda trunke nade koje, kao što smo rekli, je vadljiva, ali ja ipak verujem da će u trenutku kada to možda bude ovako bezizglednije, doći do određene vraćanja svesti o tome da smo zaista došli do kraja kada je reč o degradaciji društva i njegovih institucija. Eto, da napomenem, da ne budemo samo u nekakvom pesimističnom tonu, recimo jučerašnji neki preliminarni rezultati glasanja za Visoki savet sudstva, za novi saziv, su me potpuno ostavili onako zbunjenim i neverovatno, naravno, zadovoljnim. Došlo je do nekakvih neverovatnih rezultata na nekoliko mesta koje, eto, da mi je neko rekao pre dva dana u nekakvoj kladionici da je moguće, ja bi potpuno bio siguran da ne. Znači, kandidati koji su bili direktno protežirani od strane ove vlasti nisu prošli. Pobedili su ih neki ljudi koji su očigledno sudije većinski prepoznale kao ljude koji su autentični. To je, kažem, eto, i za mene bilo potpuno iznenađenje. Ne bih sada tome predavao nekakav epohalni značaj, ali to ipak jeste jedan pokazatelj da i u vremenima kada izgleda da je sve izgubljeno, negde dođe do tih nekih prerasporeda u društvu, nekim energijama, u shvatanjima da neke stvari su stvarno došle do kraja i da se nešto mora preduzeti. Možda su i te male vesti vesnik nekakvog drugačije energije narodne, jer ono što se takođe ovde prečesto zaboravlja, jedini nosilac izvornog legitimiteta je građanin. I prema ocima osnivačima demokratskih principa, on je taj koji ima pravo i da daruje taj legitimitet i da se pobuni kada je taj legitimitet uzurpiran na bilo kom nivou. I ne deli ga ni sa kim, ni sa sveštenstvom, ni sa aristokratijom, ni sa krunisanim glavama. Tako je, ni sa kim ga ne deli. Nažalost, mi ni tu lekciju nismo učeni. Većina ljudi, ja se plašim kod nas, da veruje da je legitimitet u nosiocima vlasti, a da su oni ti koji moraju taj legitimitet da poštuju, da je potpuno obrano. Da se dopunim, dakle, i opozicija je maketa opozicije, tako da je sve u ovom sistemu maketirano, ali utisak je takođe, kad već pričamo o utiscima, da je sadržaj iz pravosuđa iscrpljen zato što se presuđuje u tabloidima, presuđuje se na konferencijama za štampu, i onda se pravosuđu ostavlja samo da obavi formalni deo posla i da to na onom... Da verifikuje te rezultate. Da verifikuje i da to na memorandumu gde piše u ime naroda samo se potpiše i izvrši. Dakle, da li se osjećate u takvoj poziciji ponekad? Da vam kažem, ja lično ne. Jer mislim, pravosuđe je kao ceo sistem. Ja lično sam potpuno siguran da to na mene ne utiče, makar na svesno deo mene, ali
nikad ne mogu da tvrdim u apsolutnom smislu. Ali da ima jako puno bojazni da se stvari tako regulišu, da, kako da ne. S tim što, i tu ne treba, kažem, apsolutizovati stvar, ono što svaku vlast izvršnu političku interesuje su ta neka krupna politička pitanja, ti neki procesi, potencijalne korupcionaške afere koje bi mogle da dodirnu i tako dalje i tako dalje. Gomila nekih, da tako kažemo, svakodnevnih običnih suđenja promiču potpuno ispod interesovanja politike. Bilo bi preterano čak i u ovakvom sistemu reći da je sad sve dirigovano. Ni mediji se ne interesuju za to da li je tamo neki vratio dug ili je pregazio među ili, jel tako, nije vratio nekakav kredit, ako je ovaj mali potrošački, ako nije neki već. A to je ipak, možda paradoksalno, najveći deo onoga čime se pravosuđe bavi. Ali s druge strane, značaj ovog drugog, zašto je politička vlast zainteresovana, je dominantan za jedno društvo, i posledice za jedno društvo su daleko veće kada je reč o ovom segmentu. Daleko značajnije za jedno društvo je koliko će efikasno neki ministar, predstavnik vlasti koji se ogrešio zakon biti procesuiran, nego neko ko je tamo ukrao akumulator iz tuđeg keca koji je ostavljen sa strane. I jedno i drugo jeste krivično delo, ali ne nose jednak značaj za društvo. Mi smo u ozbiljnom problemu kada je reč o ovom značajnijem aspektu kao pravosuđe. Mi tu ne pokazujemo svoju sposobnost, mi tu ne obavljamo prvenstveno svoj zadatak, a u ovom drugom delu to, da kažem, relativno malo manje, malo više efikasno ide, ali to javnost i ne vidi. Poverenje pravosuđa se prvenstveno stiče kroz ovaj set postupaka prema nosiocima moći u jednom društvu. Koliko ste tu nezavisni, koliko ste tu efikasni, koliko tu pokazujete distancu, toliko se ceni celokupno to pravosuđe, prvenstveno prema tome. Logična funkcija dedukcije je ako možete da osudite jačeg, osudit ćete i slabijeg. Apsolutno, i obrnuto je veoma važno i to je nešto što puno puta ponavljam. Mislim da svaki sudija, svako ko se bavi ovim poslom, mora da se zapita, kao kada je reč o svakodnevnom poslu, tako i kada je ovim čutnjama ili izgovorenim stvarima reč. Ako svakodnevno si u poziciji i možeš i činiš to, da osudiš nekoga tamo, opravdano za to što je uzeo 10 kila krompira ili je nečiji, kao što je rekao, akumulator ili staro vozilo, a ćutiš i spreman si da ćutiš na daleko krupnije nezakonitosti koje se neretko dešavaju ispred tvog prozora, bukvalno, ispred kancelarije u kojoj sudiš, onda to, čini mi se, mora da stvori određenu tenziju u čoveku. Prirodno je kod čoveka da to stvori, znate, tenziju. To je kao kad se zateknete u prevozu gde vidite onoga da džepari majku s malim detetom. Nije prirodno da se osjećate lagodno i da uživate i dalje u lepom prolećnom danu, traži vam priroda da nešto preduzmete. Nažalost, veliki broj kolega mojih smatra to nije njihov posao. Ja nisam uspeo da nađem tu vrstu balansa. O tome ćemo u drugom delu emisije. Na polovini smo razgovora, odgledajte reklame pa nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, nastavljamo emisiju Bez ustručavanja, nastavljamo razgovor sa sudijom Miodragom Majićem. Ovako, napisali ste knjigu U ime naroda. I tu ste secirali pravosudni sistem Srbije. Ne mogu da kažemo od 2015. pa na ovamo, postoje tu refleksije i na period pre toga, ali tu ste se zapitali da li sudije tumače vođene šifre i sprovode njegove amanete. Da li? I ovo o čemu govorimo danas, da jednim delom, nažalost, da. I da je to jedan od gorućih problema pravosuđa. Znate, sudije su, sviđalo nam se to ili ne, a ja mislim da je ipak dobro što je tako, ipak na prvom mestu samo obični ljudi, obični građani koji, kao i većina drugih ljudi u ovoj zemlji, u zavisnosti od nekakvih ličnih predispozicija, temperamenta, vaspitanja,
lakše ili teže podnose pritisak u društvu u kojem mi živimo. Lakše ili teže podnose osjećanje straha, neizvesnosti za sutrašnjicu, za to da li će imati novac da školuju decu, da li će imati mogućnost da im pomognu. Kada god to kažem, jedan dobar broj ljudi, pogotovo na društvenim mrežama, krene da mi replicira i da se ljuti, da izgovara, baš me briga za njih, mnogo sam se potresao, baš mi je žao. Što je potpuno legitimno, međutim, to ništa ne umanjuje značaj problema. Ja to ne govorim da bih opravdavao takve stavove. Ja prosto govorim zato što znam da je stanje tako i da svako ko analizira kako popraviti pravosuđe mora to da ima na umu. Da to nisu, makar u najvećem broju, nekakvi ljudi bez mane i straha, nekakvi rođeni heroji. To su obični ljudi, kakvi su ljudi, lekari, profesori i svi drugi koje imamo. Ima i ovakvih, ima i onakvih. I to treba imati na umu. I onda se i oni većinski opet, na sličan način na koji se većinski gro populacije prilagođava, prilagođava aktuelnim uslovima društvenog trenutka. Ako vide da je sva moć ili većina moći koncentrisana na jedno mesto, u jednoj osobi ili nekoliko njih, oni shvataju i kažu, pa vidite, tako smo društvo napravili, mi to nismo možda želeli, mi tome možda i nismo doprineli suštinski, ali šta mi sada da radimo? Kad vidimo da je većinski sentiment u ovom narodu takav da se sve odande rešava, pa i mi ćemo naći svoje mesto pod suncem u tom i takvom sistemu. Kad bude bio drugačiji, mi ćemo opet naći svoje mesto pod suncem i tako. Da li ja to volim? Ne. Da li ja smatram da sudija ipak bi morao da bude u većoj meri imun od političkog trenutka? Naravno da, ali to ništa, kako kažem, neće pomoći da naše stanje trenutno bude bolje i zar da se pretvaramo da je... Zar je osjećaj za pravdu direktno suprotan kameleonstvu tom političkom? Dakle, ako želimo da... Svakako da kako jeste. Kako da verujemo sudijama koji su preživjeli X režima i ponašale se u skladu sa željama režima? Svakako da jeste osjećaj za pravdu suprotan tome, ali ponavljam, ja kada o tome govorim, ja ne govorim o onome šta je poželjno, ja govorim o onome kakvo je stanje trenutno. Mm-hmm. I još ću vam nešto reći, ono što je važno da shvatimo, ni najbolji sistem na svetu, ako postoji najidealniji, kakav god ga zamišljali, on ne počiva na herojima. Heroji su izuzeci u jednom društvu, to su incidenti u svakom društvu. I ne bi bilo dobro da sutra, preksutra pravimo društvo koje će biti modelirano po heroju. Jer nismo onda napravili stvar. Zato su garancije sistema tu da i onog ko nije heroj, ko je običan, normalan, mali čovek, učine herojem datog trenutka. Da mu omoguće da se normalno, bez posledica, makar nekih kardinalnih, bavi svojim poslom. Takav sistem mi moramo da pravimo. Ja ne žudim sutra za sistemom u kojem ćemo mi ponovo razmišljati o tome da menjamo 95% sudija. Znate, to je besmisleno. Nemamo mi rezervoare tih ljudi, kao što nemamo ni rezervoare u drugim profesijama. Prošli smo te faze kad su nas ubeđivali političari ranije da će kamionima dovoditi nekakve pravnike. To su ozbiljni eksperimenti i tome ne treba podlegati. Treba napraviti sistem u kojem će prosečan sudija prosečne hrabrosti, solidnog umeća, moći da bude koristan za to društvo. Mi to trenutno nemamo. Mi trenutno imamo da se većina plaši. Ako se većina plaši, ponovo, kao i onoj našoj prethodnoj priči, znači nešto ozbiljno ne funkcioniše. Ako najveći deo građana danas svoju jedinu budućnost vidi u nekakvim političkim učlanjenjima, to takođe govori da smo ozbiljno zastranili. Pa ko se normalan, običan građanin sad bavi time da imate, ja kažem, u jednom trenutku našalio sam se u jednoj emisiji, ćete imati daleko veći broj, kako se zove, članova stranke, nego ljudi kažu da li su dobri nestranački kandidati. Uskoro nećemo imati nikakve nestranačke, svi će biti... Ali opet, kao što je bio ono nekada nobles obliž, institucije obavezuje, sudska toga obavezuje, ne možete da budete običan građanin. Upitali ste se u knjizi zašto narod ćuti kao da je ucenjen. Ako se narod plaši, neko
koji je deo institucije, koji mora da brani čast te institucije, ne može da podleže narodnom sentimentu. Zašto onda sudije ćute kao da su ucenjeni? Zato što očigledno na određeni način i jesu ucenjeni. Ucenjene su, sad ponavljamo, svim ovim o čemu pričamo, pazite, neki verovatno su ucenjeni nekim drugim stvarima o kojima možemo samo da naslućujemo, nekakvim prekorednim napredovanjima, možda i nekakvim nepočinstvima koja su privremeno zaboravljena, možda nekakvim uslugama koji su činili prethodnim režimima, pa su im ona sada zalog za to da će činiti i ovom sada. Tako da ima različitih vrsta ucene, znate. I ja ne bih isključio ni jedno od tih stvari. Međutim, ipak za najveći broj njih, ne mislim da je reč o nekakvim nezakonitostima koje se nalaze po fiokama, pa zbog toga ćute, ja mislim da je to više jedna vrsta straha i nesigurnosti u koje je celokupno društvo uterano, a koje, ja sam zato i pomenuo, ako vi imate potrebu da u tako masovnim brojevima se učlanjujete u političke stranke, to govori da su političke stranke ovde izvor posla, sigurnosti, lečenja, školovanja itd. itd. Znači, to je jedan potpuno nakaradan sistem, sistem koji je potpuna negacija onome s početka što ste vi zacrtali u svom aktu. Da li se sudije masovno plaše, da ostavimo na stranu te klasične oblike ucene. Izvinite što sam spremio, samo da ne bih zaboravio. Mm-hmm. Sjetite se samo primjera trenutka kada je kod nas dolazilo do promjene vlasti i pomenute reforme pravosuđa. Se sjećate tadašnje informacije koje kasnije je potpuno onako otišla u etar i nestala, vrlo interesantne kada nam je objašnjavano kako je nekih 600-700 sudija, da, koji nije bio izabran, prešlo u tadašnju, da li aktuelnu stranku na vlasti. Da. U SNS i pitanje je da li su li kada vratili knjižice. To obaška. Prvo, ok, da li je tačan taj podatak da je baš toliko ljudi, možda je i tačan ako je tačan tim gore. Drugo pitanje je da li su ikada te sudije koje su kasnije sve vraćene u sistem vratile knjižice. Treće pitanje je kakve su njihove obaveze prema toj političkoj opciji danas. I četvrto, najvezanije za ovo o čemu pokušam da argumentujem. Pazite vi gde su se obratile sudije koje su bile nemoćne u tadašnjem organizovanom sistemu. Pa političkoj stranci. Da. Nisu se obratile ni Visokom savetu sudstva, nisu se obratile mnogo, jednim delom jesu, ali mnogo manje nekim udruženjima sudije. Oni su se dakle masovno učlanjivali u političku opciju da bi ih izbavila i učinila sudijama. Zamislite koliko je to paradoks. Zato mene čudi da ste vi zemlju pre promene vlasti nazvali Libertanijom i da je došao neki opasni vođa i okupirao ili srušio Libertaniju i uspostavio novi sudski poredak. Dakle, dva su pitanja. Da li je pre Vučića bila Libertanija, ali već smo i dali jedan poluodgovor na to, a drugo, pitanje je šta su postulati tog novog sudskog poretka? Ne mislim apsolutno da se iz teksta Libertanije, sa mog bloga, to odnosi na pre i posle aktuelnog predsjednika, daleko od toga. Niti je ono bila Libertanija, niti se može u punoj meri pripisati. To stanje je opisano u tekstu ovome kako je danas. To je više jedan arhetipsko poređenje sistema u kojem postoje slobode i prava, u kojima postoji građanin, dakle ta naša težnja društvena, i onoga kako mi tu težnju operacionalizujemo. O tome tekst prvenstveno govori. Ali ako nije to direktno poređenje, ono što može biti daleko uporedivije je taj u tekstu pomenuti novi sudski poredak, gde je naravno igra reči napravljena, a to je jedna pokušaj jedne potpune sada gotovo i formalno operacionalizacije sudstva i upregnuća praktično te političke okvire jedne političke opcije koja je na vlasti. To se tamo alarmira. Kažem opet da postoji neko svetlo i da postoji neka nada, kažem, postoje te neke naznake, jer recimo, puno puta smo govorili o tome da je pre par godina, po prvi put od kad je u pravosuđu, vlast počela da organizuje GONG organizaciju u pravosuđu. I o tome bilo reči.
među nama koji pratimo pravosuđe, koji se tome suprotstavljamo, vrlo ozbiljna organizacija je počela da se radi. Među mladim ljudima, što je najgore, među ljudima koji bi u pravosuđu trebali da budu nosioci promjena, koji bi trebali da idu dalje, koji bi trebali da budu, da kažem, slobodniji, avangarda u svakom sistemu, je vlast upravo pronalazila ljude koji će nositi tu vrstu obračuna sa kolegama u pravosuđu koji izlaze van okvira onoga što se smatra poželjnim. Da ipak ima nade, govori i to da, kažem opet, neki prvi rezultati na ovim izborima, a i neki drugi signali iz pravosuđa govore da su njih prozrele kolege, vrlo brzo. Kao što se u svakoj branši zna ko je ko, koliko god da imaš podršku vlasti, koliko god da te vodaju po sudovima, promovišu, prave ti emisije i tako dalje, sudije znaju ko je ko, ko ima autentičnu vrednost, ko nešto u krajnjoj liniji zna o ovom našem poslu, a ko je tu da isključivo bude upotrebljen ili zloupotrebljen za jednokratnu upotrebu. I drago mi je što ipak neki signali govore da se to dešava. Mm-hmm. Također u toj knjizi napisali ste da postoje visine sa kojih se ne vidi sistemska korupcija, visine na kojima se nalaze predsjednici sudova ili sudije ispod njih. Metaforu ste napravili da jelka koja je bila sporna pre par godina, koja je plaćena ne znam koliko desetina hiljada evra, vidi se iz zgrade suda, sudija želi da to počne da procesuira, međutim njegov nadređeni kaže, kao što ste rekli, idi bavi se onim akumulatorom iz keca ili nekim običnim stvarima, tu je izvor korupcije, a ostavi ovu jelku, ne treba ti to da gledaš. Da. U prenešenom značenju, dakle, sve ove afere, ima ih preko 100, mislim da su neke nezavisne organizacije to izbrojale, dakle, sve te afere služe za naslovne strane, nijedna ne doživi sudski epilog, a sa druge strane, sudije se bave nekim stvarima koje ne dodiruju političku klasu. Prvenstveno tužioci, samo tu ću vas malo ispraviti, čak i taj tekst je o tužilaštvu, jer oni su ti koji pokreću postupak da bi uopšte došao do suda. Da, nažalost, mislim, mi smo toga svedoci već jako dugo, zatrpani smo različitim aferama, kao što rekao ste, i sad bi sam pitanje kad bi krenuo da ih nabrajam i vi da li bi se setili, brzo jedna smenjuje drugu, a to čini mi se negde i otežava nas u shvatanju prave dubine onoga gde smo kao društvo potonuli kada je o tome reč. Jer prosto ništa ne ostane duže od par dana, eventualno nedelju dve, i onda dolazi nova stvar i mi već razmišljamo o tome. Međutim, kada je već stanje tako kako je, a kažem, jako je loše, nemamo, puno puta sam o tome govorio, nemamo, nažalost, samostalno tužilaštvo u ovom trenutku sposobno da se s tim obračuna. Kontrola postoji sa vrha, u jednom vrlo hijerarhijski organizovanom modelu, gde ne mogu ništa ti tužioci da rade ako s vrha je vertikalom poslat drugačiji signal. Makar je dobro, kažem, od dva zla manje, to što neki mediji, neki istraživački novinari o tome govore. Ja sam puno puta čak i na nekim konferencijama u inostranstvu, dok se još moglo putovati, govorio kako u ovim dobima istraživački novinari igrom slučaja dobijaju i uloge koje nisu izvorno namenjeni. Oni postaju neki para istražitelji. Kao istražni sudije. Kao nekada, sada je to tužilac. Pa da. Koji u nedostatku procedure, nedostatku toga da se dešava, na neki način prezerviraju dokaze, kakve takve, za trenutak kada jednom to bude moguće. Kada društvo bude konsenzusom opet političkim napravilo da će se procesuirati te stvari. Naravno da je to daleko od idealnog. Čak se svojevremeno pokrenula i jedna inicijativa da se istraživački novinari pomalo i obučavaju od stručnjaka na koji način da prikupe dokaze da bi on sutra mogao biti validan pred sudom. Sad vidite kako jedno društvo koje ide u devijaciju pokušava bajpasovima da pronađe način da se održi, ali sve je bolje nego ništa. Sve je bolje nego to zatrpavati. Vi, danas je to popularno koju poruku, nije poruku koju šaljete. Vi suštinski razarate jedno društvo ako toliki broj, zovemo ih afera, ali osnovanih sumnji da nekakav kriminal se iza toga krije,
ostane potpuno prekriju ruzmarin, snegovi i šaš. To društvo nema nikakvu šansu. I onaj ko sutra dolazi će reći, pa čekaj, a zašto sada ja? Ako je sve ovo moglo da bude neprocesuirano, pa dajte i meni da bude malo neprocesuiran, pa ćemo pošteno od ponedeljka. Dakle, hajmo da se sada bacamo stihovima bijelog dugmeta, dakle, da ne bi te dokaze prekrile ruzmarin i šaš, moramo da čekamo da prođe ova šugava vremena, da bi došlo do sudskog epiloga tih afera. Ovako, politika zaključava te slučajeve i počinioci tih dela ostaju nedodirljivi. Dogod politika bude zaključavala te slučajeve na prvom mestu u tužilaštvu i policiji, ne možemo da se nadamo jednostavno epilogu. Pogledajte u ostalom i našu noviju istoriju. Kada ste vi imali zaista nekog predstavnika aktuelne političke vlasti pred tužilaštvom ili sudom? Ne govorim kada se promeni politička vlast. Tada krene stampedo da se love prethodni predstavnici režima, što je takođe problematično. Jer tada se druga vrsta nesavesnosti često emituje. Osveta. Onda se olako kroz osvetu nekada političku, kroz ovo, kroz ono, ljudima život uništava. Ali kada ste vi imali da aktuelni političar odgovara, pa nek se pokaže da tužilaštvo nije dokazalo svoje tvrdnje ili nek bude osjećeno. To kao da ne postoji. Da li je to dodatni problem, jer i posle 5. oktobra imali smo čuvenu reč revanšizam, nema revanšizma. Zaista čovek mora da se razvlasti da bi bio jednak pred sudom, dakle da bi sud mogao, da bi bio dostupan pravdi. Ne bude on tad jednak pred sudom, to je problem, jer on ni tad nije jednak pred sudom. Pa tada kreće politički revanšizam. Kako mu omogućiti da bude jednak, ako smo ga već razvlastili, kako da ga stavimo u status građanina, a ne u status nekog na koga je otvorena hajka? Pa ne možete, jer ovakav politički sistem upravo uslovljava i jedno i drugo. Isti tužioci ili sudije koji su štitili tog čoveka dok je bio politički moćnik, onoga trenutka kada on izgubi taj oreol zaštićenog političkog belog medveda, postaju najgori progonitelji, jer tada pokušavaju da dokažu svoju pravovernost i vernost novom režimu. Znači, ako nemate uspostavljenu nezavisnost na nivou pravosuđa, ona se reflektuje u oba pravca jednako i onda taj postaje čak delom i žrtva, iako je nešto uradio, jer nema više ona jednaka prava, jer će mu pritvor trajati beskonačno, jer će imati sve moguće medije protiv sebe, vrlo upitno pravo na pravično suđenje i vrlo će biti predvidiv negde ishod postupka prema njemu. Dakle, on sada postaje od potpuno zaštićenog, neko ko gotovo, pa nema nikakvu šansu u tom pravosuđu. I to je dokaz kad institucije ne funkcionišu. Tako je, u oba pravca. U oba pravca. U oba pravca. Da. Fenomenalno ste opisali odnos nove vlasti prema nezavisnom sudstvu jednom metaforom, a to je onako kao što se novopečeni bogataš odnosi prema klasičnoj muzici, tako se ova vlast ponaša prema nezavisnom sudstvu. Dakle, nezavisno sudstvo je lep ukras, dakle, lepo ga je imati, lepo se pohvaliti s polja, član ste uglednog kluba, obukli ste frak i tako dalje. Međutim, kada shvatate, ovo to je ona naša priča iz prethodnog dela, kad shvatate šta to znači, kad se vi malo opustite, kao i taj novopečeni bogataš kad istrpi neku kamernu muziku, onda hajmo da pokažemo svoje pravo lice. Tako je. Da, mene je ta metafora uvek zabavljala, jer sam imao prilike par puta u to da se uverim kako naša novopečena elita na tim proslavama, one uvek počnu nekakvom kamernom muzikom, jer se to, jel te, u svetu privilegovanih podrazumeva. Međutim, čim malo posle nekoliko pića se stvari opuste, ajmo mi sad ono naše i onda ulazi black muzika. Znači, i tu se tek osjećaju svoji na svome. Metafora je u odnosu na to, kao što ste rekli, gde se nezavisnost pravosuđa doživljava kao jedna vrsta etikete koju mi Evropi, tom klubu gde želimo da dođemo, opet prečicom, pokazujemo da smo mi za to. Da smo mi
tu, a onda kada ostanemo sami kod kuće, kada se svetla pogase ili mi bar mislimo da se pogase, onda krećemo našu retoriku o izdajnicima, plaćenicima, onima koji ne razumeju kako treba se sudi i kojima treba pokazati kako se to radi. Tako da mi imamo to dvojstvo i to licemerje ne samo u ovim privatnim odnosima, nego i u javnom životu, a to je i nemoguće jedno bez drugog. Odgledajte reklame, onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Približavamo se kraju emisije Bez ustručavanja, završni deo razgovora sa Miodragom Majićem, sudijom Apelacionog suda. Započinjemo sljedećom temom. Ostrvo pelikana, knjigu koju ste napisali, temu koju ste obradili, vezana je za vaš slučaj, da kažem, presudu koja vas je lansirala u medijsku sferu. Imam jednu tezu da u ovom sistemu svako dobije svog Simu Spasića, pa onda i sudija koji odstupi od nekih regula dobije svog Simu Spasića koji ga stalno proganja ili po društvenim mrežama ili fizički. Presuda kojom ste oslobodili lice koje je imalo seksualne odnose sa osobom mlađom od 14 godina je bila upitna. Javnost je to različito tumačila. Vi ste to u knjizi fenomenalno opisali. Ja volim kad se istoričari bave alternativnom istorijom, ali vi ste se bavili alternativnom budućnošću, odnosno da ste postupili drugačije, vi ste u knjizi opisali šta bi bilo. Ali mene interesuje ovaj prvi deo. Dakle, zašto, čak ste u svojoj knjizi U ime naroda napisali da sada je presuda postala socijalna difamacija, dakle, profesionalna i lična degradacija. Kako ste vi to doživjeli? Zašto ste vi to doživjeli? Kako ste istrpeli? Samo jedna napomena, znači da ne zbunimo eventualno čitaoce već postojeće i buduće romana. Roman se ne bavi konkretnim slučajem i pogrešno bi ga uopšte bilo čitati kao nekakvo poludokumentarno ili dokumentarno štivo. Tu je samo taj jedan slučaj meni poslužio kao ideja da razmaštam, kako to pisci inače čine, nešto u romanu, u jednoj priči koja je otišla u jednom potpuno imaginarnom, fikcionom pravcu, ali je slučaj koji se zaista dogodio bio inicijalna kapisla za razmišljanje. Ništa se u romanu ne dešava onako kako se desilo u realnom slučaju, Bogu hvala, kao što kažete. Što se samog slučaja tiče, ja sam negde, kako bih rekao, predosjetio šta će se dogoditi. To je usledilo nakon takođe jednog mog gostovanja gde sam govorio o tada nekakvoj aktuelnoj hajci na nekolicinu kolega iz tužilaštva i prisustvu nekakvoj proslavi. Davno je to sad već bilo, detalja se i ne sećam. Gde je brže bolje navodno protiv njih pokrenut nekakav disciplinski postupak i rekao sam kako je to lepo da smo tada videli republičkog tužioca prvi put promptno da reaguje, ali da je upitno kako se u ovoj situaciji promptno reaguje, ne u nekim mnogim drugim. Ja sam pretpostavio da će odmah krenuti neka vrsta reakcije. Ono što nisam zaista očekivao je da će biti izvučen jedan slučaj koji je tada već bio 3-4 meseca star, nikakvu nije imao reakciju. Javnosti, da. Šta više, to je slučaj u kojem sam ja bio samo jedan od članova veća. To mnogi dan danas ne znaju jer je samo... Bilo vas je pet, je li tako? Troje. Troje. Jer je samo moje ime bilo isticano. Kasnije sam... I odluka je doneta jednoglasno. Jednoglasno, bez ikakve dileme. Šta više, da bi ovde bila interesantna stvar, čak uopšte nije prva odluka, nije nepoznata odluka u sudskoj praksi kod sličnih slučajeva. Međutim, ovde se to očigledno, tad sam rekao da posle gomile napada koji su na mene, koji su mi dosta smušeno delovali i često su bili onako trapavi i nekako se završavali bez veze, ja mislim, i po to koje je krenuo, ovde su kao da su prvi put osmislili napad. Kasnije ću saznati sasvim slučajno i kako je presuda nošena i kome, čak na nedozvoljen način, bez... Možemo li da saznamo detalje?
nek ostane, nek ostane na tome, ali, ali znam šta pričam. I bez, bez što je bilo nužno u prvom momentu, bez skidanja ovih podataka o, o maloletnicima, pa se to posle tamo nešto izbeljivalo i tako dalje. A ja mogu da pretpostavljam, zbog gledalaca, bez, pošto ste ustručavali. Čitava je organizacija da. Napravljena da se navodno napravi, i moramo priznamo, jedna prilično potentna priča, o tome kako, eto, čovek koji se pre, izvesno vreme pre toga, to sam ja, zalagao da se promisli uvođenje kazne doživotnog zatvora, gle čuda, baš sad oslobađa čoveka za jedno ovako delo, dakle, za javnost šta može biti drugo nego prikriveni nekakvi pedofil u, u sudskim redovima i, i neko ko nam eto tu prodaje rog za sveću. Ja sam i kada je krenula ta hajka tada, pošto je zaista reč o jednom vrlo senzitivnom pitanju i, i, i da, da mi živimo u zdravom društvu, u društvu zdrave debate, potpuno bih drugačije gledao i na ljude i na, i na reakcije koje su bile negativne. Znate, potpuno je i normalno da u najdemokratskijim društvima pojedine sudske odluke izazovu različite reakcije. Absolut. To je najnormalnija i najzdravija stvar za jedno društvo. Vi ste pokrenuli jednu društvenu temu svojom odlukom samim tim što ste razmaknuli one zakone iz svojih očiju i krenuli dalje. Ali što si u tome? Što se plašim da nisam? Ja bih voleo da jesam. Da, kad kažem ja ili veće. Zato što takvo društvo ne postoji. Ta tema je, kao i mnoge druge, upotrebljena isključivo kao tema za još jedan napad na nekoga, da, bez obzira što sam to u ovom trenutku ja, sutra vi, prek sutra neko drugi. Ja sam par puta, pošto kao sudija naravno ne mogu da se na bilo koji način izjašnjavam o presudi koju sam doneo, tamo pišu razlozi i ni u, ni u jednoj debati te vrste nisam učestvovao, ali sam samo rekao nekoliko puta da bih voleo da je čak ta hajka trajala i tri puta duže. Da se ovo društvo zaista zainteresovalo ozbiljno za problem koji je ta presuda pokrenula. Da. Da se ono zaista, da je nastavljena dalje debata ozbiljna o problemu ranih brakova kod Roma, o problemu uopšte te zajednice i načina na koju mi nju uopšte uključujemo ovo društvo ili ne uključujemo, i tako dalje. Pitanje dogovorenih brakova, pitanje, pitanje incesta, pitanje ja maloletne voleo, trudnoće i tako dalje. Da je sve to ostalo da bude tema u ovom društvu. Međutim, ja sam jednako kao i tada znao da, da će to potrajati samo dok se taj krug dva, tri tabloida i ovih nekakvih analitičara ne izvrti, i dok se u skupštini par puta ne provrti moje ime i ne pokaže se da sam sad pored, da sam plaćenik, sada i pedofil i šta već drugo. I tako se, nažalost, i završilo. Ostrvo Pelikana koje ste pomenuli je moj pokušaj, jer u jednom trenutku kada sam upravo bio, bio razočaran time što sam shvatio kuda to ide, ne što me pljuje, nego što od toga neće biti ništa, jer u trenutku se javila ideja, ovo je tema za roman, i, i jako mi je drago što vidim da makar sad ovako sekundarno i, i makar u fikciji, kroz fikciju, veliki broj ljudi koji piše i koji pročitao knjigu i koji mi piše i svakodnevno je čita, počinje da reaguje na način da vidim da ih je tema dotakla, ozbiljno, da kao što najčešći dopis koji dobijam je naterali ste me da potpuno drugačije pogledam na stvari. Otvorio je neku, da tako kažemo, paradebatu u društvu o nečemu što smatram da bi moralo biti vrhunski propraćeno u, u našoj javnosti. Ja sam obožavao serije tipa Ally McBeal, Boston Legal, zato što to nisu serije da zabave narod, nego upravo otvaraju društvene debate kroz neke pravosudne procese, dovode jednu stranu, drugu stranu, otvaraju neke društvene teme i onda odlukama sudije se postiže neki društveni konsenzus ili se daje neka smernica. Upravo to je, zato kažem, vi ste mi zaličili na sudiju iz ovih serija koji ide dalje, koji čini tu avangardu, koji... Dakle, i u knjizi kažete, ovaj slučaj je jednostavan, dakle, obljubio je dete mlađe od 14 godina, kazna zatvora minimalno 5 godina i nema tu šta da se razmišlja. Ne, vi otvarate, otvarate temu, idete protiv struje koja, koja vas gura u to što vas gura i donosite odluku koja vas košta živaca, ako ne, sudije, ako znate, ništa drugo. Posao sudije je da...
potpuno sam u to uveren i nikome neće po cenu posla razuveriti je, sa jedne strane da poštuje svoja uverenja stručna i uverenja uopšte moralna, ako hoćete, a s druge strane da tamo gde smatra da u društvu nešto nije možda i zakonom predviđeno idealno, kroz opet institute koje sistem dozvoljava, pomeri stvari. Ne znači da će uvek biti u pravu. Ja ne tvrdim da je jedna odluka koju sam doneo ili za koju sam glasao, pravilnije rečeno, ispravna. Možda sam uvek pogrešio, mada sumnjam. Ali sigurno ne tvrdim da sam uvek bio u pravu. Ali ono što tvrdim je da sam uvek verovao u to što odlučujem. I eto, kao što rekoste, nisam se libio, i znam da ću tako do kraja postupati dok budem sudija, nisam se libio da kada sam svestan, a puno puta sam, uključujući i taj slučaj, bio svestan da će odijum javnosti ići protiv toga, ali kada sam uveren da je to ispravno, da, apsolutno sam spreman, to je posao sudije. Pa nije posao sudije da bude slavljen i da svi stalno aplaudiraju kako si dobre odluke donao. Nekada odluka temeljno naruši mir u javnosti. To je posao političara. To je druga. To je posao političara. Ja kažem, ako uzimamo Ameriku i tako dalje, dakle, ako uzimamo Srbiju, više je pušača nego nepušača. I kada bismo pratili sentiment naroda, onda bi ono, pušenje bilo dozvoljeno svugde. Ali nije to jedina, da vam kažem. Takvih odluka je bilo, ne mislim sad svi da se sećam, jedna od poznatih takođe u čijem sam donošenju učestvovao, koja se isto malo pa pokrene, oslobađanje Albanaca nekakvih tamo za vreme rata. I sad pazite, to je takođe vrlo interesantno. To sad neko da pitate ljude, da ovde opet ima debate o bilo čemu, ne ulazeći uopšte u razloge, jer ni ti ljudi uopšte ne ulaze u razloge odluke. Ja čak sam uveren da najveći deo njih koji to napadaju uopšte nisu pročitani deo te odluke. Da li to, treba i pitati, da li to znači da je apsolutno nedopustivo ovde Albanca koji je optužen za ratni zločin osloboditi? Je to nedopustivo? Ako je nedopustivo, kažite ljudima onda da to znaju, ali ako je to tako, onda sudija svako može da bude. Onda uopšte ne treba ni škola, ni poznavanje činjenica, onda vi samo pritiskate tamo tastere i osuđujete. To je bilo moje drugo pitanje, dakle, i tu ste navukli gnev jednog dela javnosti. Svakako, dakle, zato što valjda to ne sme da se uradi. Jel te, ja možete nam približiti taj slučaj? Ja u slučaju opet ne mogu da govorim kao sudija, postoji, to je detaljno, postoji, ja mislim, i na sajtu, bavili su se mnogi koji su se bavili ratnim zločinima i tim slučajima, to je slučaj takozvane gnjilanske grupe, koje to je bilo, sve davno je bilo, spektakularno hapšenje takođe pred nekakve izbore, čini mi se, i najavljivano je kao slučaj, ne znam kakav, gde je sve unapred jasno, gde sudije uopšte ne treba ni da valjda budu. Veće je većinski zaključilo da tu apsolutno tužilac nije ponudio dovoljno dokaza za to što je tvrdilo. Dakle, takođe građanima to treba da bude jasno. Sud kad donese oslobađajuću presudu usled nedostatka dokaza, on uopšte ne tvrdi da se to nije dogodilo. Da nisu krivi. Ne. Nego da nije dokazana krivica. Ne, ali to je velika zabluda i to se... Nego da jednostavno to što je tužilac ponudio od dokaza u prilog svoje tvrdnje, apsolutno nije dovoljno po nekim sudijskim standardima. Za mene kao sudiju je potpuno, zaista, to nije floskula, svejedno ko je taj ko tada sedi preko puta mene. Da li je Marsovac, Srbin, Albanac, i zato niste, zato niste običan građanin. Ali to još uvek ovde nije, kako vam kažem, pitanje je da li je to i većinski prihvaćeno. Jer vi vidite da ta floskula prolazi. Da se, meni to odavno ne smeta, kako da vam kažem. Moja supruga tvrdi da sam ja malo pogubio kriterijume usled tolikog broja napada. Meni to odavno ne, ja to fenomenološki sada gledam i kad se o meni radi. Ali vi vidite da vas u javnosti, kada vas difamiraju i na tim mrežama i obični građani, pa da, kaže, on je šiptarski plaćenik. Zato tako kažem, da svako ima, tako reaguje, svako ima svog Simu Spasića, svako ima svoje nadimke. Dakle, dakle vi ste oslobodili gnjelasku grupu, on je oslobađa pedofile i tako dalje. Dakle, normalna je matrica. Ali čuvajte se, ja to kažem i političarima, mislim, kažem, u debati o pravosuđu.
čuvajte se sudija koji donose odluke za koje znaju da će biti prihvaćene od javnosti. To. Pa vi ste prvi sutra, to. Znači sigurno, to. Nećete nikad iz pritvora izaći kad siđete s vlasti. Takve jer će te sudije znati gde treba da vas mesti. Takve sudije su brana populizmu i ono što čini demokratiju. Dakle, i što razlikuje demokratiju od populizma. Imate u Americi da se sprovede referendum, abortus bi bio zakonom zabranjen. Međutim, Vrhovni sud kaže ne, pravo žene je, tako je, pravo žene je da brine o svom telu i bez obzira dalje, da li kakva je politička volja većine, ovo je pravo, ovo je pravda, ima tako da bude. Ali našim političarima to i dalje ne dopire do mozga. Ali to je neverovatno. Ja mislim da je to najgora karma za one koji se bave politikom. Da, u nekom trenutku shvate da su nedodirivi i da će to večno tako trajati. A ne shvataju da tog trenutka u Srbiji kada izgube vlast, oni postaju šiptarski teroristi. Da, upravo to. Za javnost. I to je ko? Koliko mi se nije svidjelo kako ste upisali ginekologa koji... koji se švalera sa svojom sestrom tokom dežurstva, mada i tu ima istine. Toliko mi se svidio opis Jovane, novinarke koja je zapravo revolveraš jednog režimskog tabloida i koja, dakle, kao pitbull grize tamo gdje je gazda kaže. Jeste li tom, kroz taj lik, želi da opišete kako funkcioniše medijska scena u Srbiji? Jedan deo, s tim što opet da ne pokvarimo skroz čitalačko iskustvo onima koji bi da pročitaju, vidjet ćemo da je i Jovana, koja jeste zaista na početku, ali ne samo predstavnica tabloidnog novinarstva. Mislim da je Jovana predstavnica jedne generacije ljudi stasalih u ovom društvu, koja nažalost, ponavljam, životnu borbu, karijernu borbu i uopšte uspeh vidi kao jedno gotovo pa leviatansko sukobljavanje do poslednjeg. Da može biti pobednik samo onaj ko je najbahatiji, uvek najbrži, najsnažniji, koji prvi odgriza svoje parče mesa itd. Mi, nažalost, imamo generacije ljudi koji su stasavali u takvom ambijentu, koji jedino što vide gde god se okrenu, ko su ljudi koji pobeđuju, potpuno nebitno kakvog su obrazovanja, sposobnosti itd. Bitna je bahatost u ostvarivanju ciljeva, bitna je ta nenadmašivost. Ona je na početku to i kako, naravno, priča ide, mi čitalac sve više vidi da se ispod te na izgled jednoobrazne površine krije štošta, što će kasnije kod nje ipak dovesti do određene vrste preispitivanja. Sada ste dali jedan emocionalni portret te osobe, a kroz tu osobu ste opisali čitavu jednu generaciju. Zanima me vaše mišljenje. Ta generacija, te osobine, su posledice čega? Devastacije sistema vrednosti 90-ih ili divljeg kapitalizma i novog sistema vrednosti koje nismo uspjeli da izgradimo posle 2000-te? Svega zajedno. Oni stasavaju u društvu koje je mnogo bliže divljem zapadu nego zapadu, kojem mi kao stremimo. Pa pogledajte, dakle, ja imam problem često i mojim klincima, dugo sedimo i razgovaramo i objašnjam im zašto ipak njihovi heroji ne bi trebalo da budu samo youtuberi koji su se preko noći obogatili zato što su tamo neke opscene materijale puštali itd. Jer oni žive u društvu gdje njihovi drugovi i roditelji često njihovih drugova makar prećutno to podržavaju, koji su i sada i sami zbunjeni, oni ne znaju u kom pravcu da ih usmeravaju. Šta? Da u Srbiji danas se bavi lepom književnošću i obrazovanjem, i onda uključi televizor i pogleda ko je ministar, ko je poslanik, kako se ovaj izražava, koji rečnik koristi, ko je glavni dasa u kraju i kakvu vrstu komunikacije to podrazumeva. Tako da su tu zbunjeni ovi stariji, a ovi mlađi, oni nalaze polako, nažalost, svoje mesto u društvu, gde je prvo, drugo i treća osobina bahatost i nasilje. Svakovrsno, ne mislim samo fizičko, verbalno. Nasilje, gde ste dobri i uspešni, dakle, što ste nasilniji, bahatiji, što ste spremniji da uradite i kažete stvari koje pristojan svet ne bi uradio i kazao.
To je posljedica zato što nismo izgradili sistem vrednosti posle 90-ih, a ne zato što smo prošli kroz sankcije i rat. Dakle, taj patent izgovor da eto bio je rat, sankcije, katastrofa u zemlji i tako dalje. Ne, posljeratni period je jednako tragičan kao i onaj ratni. Apsolutno, ali bojim se da je eufemizam reći mi nismo izgradili društvo, sistem vrednosti. Mi smo, nažalost, izgradili sistem. Dobro, ali sistem vrednosti ne onaj koji želi. Onaj koji želi je sva istorijski gledano vremena tih teških previranja, ratova, kojih mi, nažalost, nema generacije koje nije iskusio. Posljeratnog perioda. Pogledajte svaki posljeratni period. Pa sve manje ljudi, nek vam ispričaju nakon Drugog svjetskog rata kako su izgledale ove stvari. Nažalost, uvek dok se ne uspostavi nekakav novi sistem, prilika i pozornica za primitivne, bahate i ljude koji jednostavno nemaju kočnice. To je njihovo doba. Da. To je doba tih poluanarhičnih stanja u društvu. E sad, samo je pitanje da li jedan sistem prigrli to i počne od tog bez sistema da pravi sistem i da takve ljude ne zadrži samo kao prolazne, jel tako, tranzicione pojave, nego ih uvodi u sistem, kao što plašim se da to sve više je kod nas slučaj, ili se to, kao što se dešavalo nakon, recimo, drugog svjetskog rata periodu, ipak nekakav sistem, bez obzira što ja nisam veliki zagovornik njegov, se uspostavi i onda pročisti i kaže, okej, ti majstori koji su išli po kućama i izvlačili ljude i tako dalje, oni su odigrali svoju ulogu, ali njih ipak sada stavljamo na marginu društva gde oni i pripadaju. Tako je. I dolaze i onda se potrudimo da ipak dovedemo koliko toliko neke arhitekte, neke lekare, neke pravnike. I neki socijalistički moral koji je... Bojim se da mi sad sve više ove borce u kožnim mantilima uvodimo u sistem. To. Pa nismo se izvukli iz tog krcom sindroma, dakle, ali oni su ipak izgradili neki socijalistički moral i neki sistem vrednosti koji je trajao koliko je trajao. Slagali se bez ili ne? Bez obzira da li se slažemo, ali on je ipak podrazumevao određeno ustrojeno društvo. Ali zašto? Zato što su ipak, ako pogledate, i to naše nasljeđe se nije oslanjalo većinski na ljude koji su za par mjeseci završavali fakultet. Mm-hmm. Nije se osnovno, nego su tražili pomoć i trudili se da kooptiraju na različite načine ljude koji su nešto o nečemu znali. Pošteno inteligencije. Imali smo ozbiljne lekare, imali smo i ozbiljne pravnike, da, da. Mnogo ozbiljnije nego danas. Da, da. Arhitekte, oni su dovodili čak one građevince, arhitekte koji nisu bili ideološki bliski, ali koji su da. Nešto znali. A mi imamo sada potpuno jednu suprotnu pojavu gde se pokušava praviti, jel tako, da. Od nečega od čega nikad ne može da bude. Iz moje struke samo pogledajte biografiju Blagoja Neškovića, na primjer, pa ćete vidjeti kakvi su ljudi bili u tom periodu. Da li ste religiozni? Da, na neki svoj način koji je prilično kompleksan. Mm-hmm. Zato što se bavite poslom koji je rezervisan za Boga, presuđujete ovde na zemlji, pa kako to doživljavate sa te strane? To što pominjete iz romana jeste jedna od mojih večitih dilema. I jedna od to je možda jedna od stvari koje me najviše žulja i dan danas sa poslom. Kada je reč o poslu kojim se bavim, jer suditi pripadnicima sopstvene vrste, ljudima koji nikakve razlike u odnosu na vas nemaju, je, ako govorimo o religiji, pomalo bogohulno. Mm-hmm. I mislim da tu svaki od ljudi koji se tim zanimanjem bavi mora da pokuša da nađe nekakvu svoju kompenzaciju kako da ga ta neprirodnost zapravo posla koji obavlja ne uništi. Mislim da je za mene je ta mera upravo pokušaj da činim to na način na koji bi, ajde tako kažemo figurativno, taj neki bog moj u koga ja gledam činio. Naravno, nikad tako uspešno. Mm. Sudiju ste opisali kao usamljenog hirurga koji mora da preseče, pa čega se bojite kada taj skalpel uzmete u ruke? Verovatno i onoga što se svaki hirurg plaši, a to je greške. Mm-hmm. To je najveći strah, čini mi se, savesnog sudije, jer koliko god da ste predani, koliko god da ste uvereni da nećete presecati dok niste sigurni da je tu bolesno mesto, mogućnost greške, kao što znamo, uvek postoji i mislim da je to najveći mač nad glavom svakog sudije, da ne pogreši,
i pogotovo nemoguće je ne pogrešiti u bilo čemu, ali da ne pogreši makar kada je reč o krupnim pitanjima, da ne pogreši, ili ako idem skroz do kraja, da makar ne pogreši da ne osudi nevinog čoveka. Trudim se i mislim da ću do kraja sudijske karijere sa tom vrstom bojazni negde biti. Ima li još Majića u sudnicama, oni koji ne pristaju na pravila krda? Ima jedan tužan tekst u kojima govorite kako gubite svoje kolege koje ne uspevaju da taj pritisak podnesu. Dakle, gde je većina? Ona ćuti i čemu je sklonija, da postane krdo ili da ide kontra tih pravila? To je večita borba dobra i zla. Kako u životu, tako i u pravosuđu. Ja sam siguran da ima puno i boljih od mene u sudnicama. Nekada ti ljudi prosto nisu dovoljno vidljivi, ali da borba traje, ona traje. Svakako, većina je uvek čutljiva i neće biti generalno eksponirana, ali to ne znači a priori da je loš, da su ti ljudi loši i da je manja šansa da dobijete pravdu, da se nađete ispred njih u odnosu na mene. Gde će klatno prevagnuti, u mnogome zavisi s jedne strane, naravno, od materijala koji je unutra, a s druge strane od društvene klime. Znate, dobra vremena rađaju i dobre ljude, pogotovo u nekim većim brojevima. Čine da se čak i oni koji nisu, kao što rekao smo, van vremenski hrabri, okuraže. Da iznesu iz sebe najbolje. Loša vremena gaje loše u ljudima i često i oni koji su generalno ispravni, u lošim vremenima pokažu i nekakve svoje loše strane i onda se učini da je situacija čak i mnogo gora nego što jeste. Ja ne mislim da jeste. Kažem, eto, voleo bih da ovih nekoliko vesnika, ajde da ih nazovemo tako, promena i lepših stvari pokažu još značajnije, da smo ipak na pragu toga da će većina i u pravosuđu krenuti da ne pristaje na ovo u čemu smo mi već jako dugo. A za mlade? Ima li nade? Pa, pazite, i za mlade naravno ima nade ako zaista ostanu mladi, da se tako izrazimo. Ako ne postanu starci pre vremena, što oni nekada vole da učine, ako se prevremeno ne povinuju nekada i onim koji su im principali, ako ne krenu lošim primerom, ako sačuvaju u sebi ono što je imanentno mladosti, a to je želja da se stvari promene, da se poboljšaju, pa ako hoćete i želja za nekakvom pobunom protiv stanja koje ne valja. Ako pak pristaju, što takođe vidim često, da se što pre i sami uvuku u te neke tokove i da što pre, kao što rekao, postanu starci, onda je veoma, veoma mala verovatnoća. Drago mi je što neki od mladih koji su krenuli tim pogrešnim putem, mislim da polako dobijaju poruke da se to ne isplati. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledaoci, na pažnji i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.